Здраво свима! Ja sam Anđela. Ja sam Nađa. I ja sam Mihajlo. I nije zakasnio! Yeah! I dobrodošli u naš novi video. I da, svi ćete reći, ja, Nađa ispeglala si kosu. I da, odlučila sam da ispeglam kosu za video. Tako da, možda ćete me u par videa vidjeti sa ispeglom kosu. Da. Tako da, današnji video je... Mi šminkamo Mihajla! Da, i možda će vam ovo biti malo čudno i smiješno i nadamo se da ćemo se lijepo zabaviti. Da, Mihajla ne voli da se šminka i nikad se nije šminko. Ali mi smo ga ubedile. Tako da, bit će ovo smiješno. Pretvarit ćemo ga u devojčicu. Tako da, krećemo. Prvo ćemo da mu stavimo puder. Kako pa moramo? Da nam bude lijep. Ajde, pazi kosu. Polako. I zamisli dok izađeš u grad. Mislim da ćeš biti beo jer je... Mi smo uzeli najcrni puder što možemo, ali šta radimo, on je toliko pocrneo na bazenu. Tako da ovo nije normalno. Gdje sad? Pazi sad, sad ću da te... Kreću, nije kreći. Meni je lakše ovako s prstima. Imamo mi inače i beauty blender. Evo ja ću ti pomognem s ove strane. Šta je to? A šta je to? Za tvoje usta. Ok, Mihajlo, imat ćeš malo linije ovdje. Evo ovdje kod nosa. Evo sad si. Ok, malo si beo, ali nema veze. Šta ima veze? Sad će on biti mat. Moramo sve lijepo da utapkamo. Sa puderom. Koji ću ja da mu stavim preko. Ti vidim. Okrenu se. Dođi sad se okreni kod mene. Tako, tri puta na kraju uvijek moraš. 1, 2, 3. A ja neću se šminkam. Pa da znaš ako nekog budeš nekad šminkom. Svaki put kad namažeš puder, na kraju moraš tri puta ovako u čelo da lupiš. Ovo je baš bilo za tebe. Nema veze. Ovo je samo da budeš mat. Eto, da ti lice bude mat, da se ne sijaš ako se ozdaviš i tako. Sreći što ćemo da ti stavljamo... Ali si beo baš, ali... Ja! Sreći što ćemo... Da, vidite. Mislim ovo, bijelo, crno, bijelo. Šta je ovo? Haos. A dobro, sad mu lice isti. A ja bijelo ko si još belja. Ovako, sreće što će da mu stavimo jeste senka. Ne, sreće će da mu nacrtam obrve. Ne. Da. Kreni se, kod ne. Nisu mi dobro obrve. Samo malo da popunimo gdje treba. Znaš, ono kao malo šiljak mi napravi. Inače, Mihajlo ima mnogo lepe obrve. Da, pogledajte vi ove obrve. Prelepe su. Haos. Ajde, nađe, crtaj šiljak. Pasi nam mnogo. Ja napravimo da bude lijepa devojka. Ne smiješ nekako? Šalim se. Ne mrzim. Ti jako lijepo obrovicu imaš, znači ja sam oduševljena. Oduševljena? Gledajte njegovu obrovicu. Divno. Predivno. Divno. Nije čak ne zašli drugi. I da, inače, mislim da ćemo možda uskoro ovo da okrenemo, da on ne bi mogao da gleda, pošto pored kamera imamo mali ekran gdje se vidimo, to ćemo da okrenemo da Mihajlo ne bi mogao da se vidi, mora da se iznenadi, da vidimo tu njegovu reakciju. Je li tako? Društvo. Društvo moje. Da vidim. Au, kakav nocan! What the fuck? I sad što ti se desilo? E sad tehnici želje šta će ti se desiti. Nastavljamo. Sad stavljamo senku. Napravit ćemo ti malo okice. Daj mi nađa onu. Daj mi onu. Malo nije tvoja boja, nema vez. Ajde, ja ću jednu, ti ćeš drugu. Pravit ćemo mu onako mačkaste oči, možeš? Moje. Jako obuznam jer ja nemam pojma da šminkam inače. Hoćeš ja ih napravim oblik, ti samo... Ajde, ja ću samo da bojim onako. Znaš ono kad imaš one bojanke, oni se nacrtuju i ti samo bojiš. Ajde, ja ću tako. I jao. Ima da budeš oduševljen, veruj mi. Nikad u životu nisi bio tako lijep. Da. Nećeš moći da se prepoznaš.
Ne možeš ti da kažeš nešto na to, Mihajlo? Ne, uzmevali smo da odi moga dao. Ne smiješ da se gledaš, gledaj gore. Ajde da bude iznenađenje, da vidimo tvoje reakcije na kraju. Svi očekuju da vide tvoju reakciju, ako već znaš kakav si. Daj to meni da ja bojim sad. Daj, ja sam nekako uvek prelazila linije, nikad nisam znala. Si ozbiljno. Šalim se, polako ću. Vidio sam odlučno. Nema veze. Nije sobro je toliko bitno. Da, koliko će očeti. Žmuri, moraš da žmuriš. Žmuri. Kako ja da bojim sam? Inače, mnogo je čudno šminka. Vidiš što je manje čudno. Ja inače ne znam da šminkam nekoga. No, znači više ja što sam uradila. Žmurim. Ne šminkam. Žmuri. Samo ti žmuri. Majko, ma... Znači... Čekaj, poslijem sam. Ajde ti ja zamenimo mjesto da bi imam to ispravio. Da vidim. Jao, ja ne znam kako ovdje će. Inače, svašta smo tu nešto spremljene, tako da bit će onako tip top na šminka. Ja, pogledaj kako je, požmori. Au, što si let, Mihajlo, brzo nađe i drugo to da mu našminkaš. A malo smo zeznali ovaj kao, nađe ti si mi to loše na srtu, a pa kao da bude ajde Anđela, ne zna da oboje ili tako nešto. Priznaj da si namjerno. Stvarno si namjerno. Gotovo ti je ovo drugo. Sad ćemo da umujemo te palice. Gledaj. Mihajlo, znaš da to može, ti, to može da ti otkine trepavice? Ne, čuti. Ne može, bre, laž. Može kad ti... Čuti! Malo sad smakazala ti seče malo vrhove. Gledaj. E, znaš? Gle gore. Malo. U stvari gledaj pravo, gledaj u mene. Zamisli, otkineš mu slučaj do trepavice. Da ja da pomoći. Pa bolje nam je da ti vam zelo pravo, Mihajlo, nemoj da je postirati pravo. Ne, nemoj da je postirati, ono to ni sebi ne zna da uraći. No, a kada je pravo? Mihajlo, ono to ni sebi ne zna. Moj Au. Šta? Au. Imao ti trepavica stara. Šalim se, ajde. Ja plačem. Plačeš? Ja plačem, da ne smiješ da plačeš. Čekaj. Ne, pošto sam mnogo ugrim dugo otvojena. Da vidimo. Da, nema vas. Skinu nije strašno. Nije strašno. Ajde. Vidiš, mi stalno plačemo kad se šminkamo tako. Kad... Ovo je moja oko, ovo je tvoje. Moje ovo lepše sto puta. Znači. Žmuri. Žmuri slovo. Da ga nađe mnogo lijepo zna da šminka drugog. Ja stvarno ne znam da šminkam no, drugi, ali sebe šminkam... Kako ćeš ti to poslije da skineš? Gledaj gore. Kolike on trepavice ima? Duže su nego moje, 100%. Dobro, ja sad nemam maskaru. Duže su nego moje? A moje? Sigurno. Ja nemam maskaru to. A možda malo. Nisu. Idemo te iste trepavice. Sljedeće što... Pogledajte kako sada izgleda. A sljedeće što stavljamo je bronzer. Ja ću bronzer. Ne vidiš se, ne brini. Ja ću bronzer. Ja ću highlighter. Daj mi, molim, tonu četkicu s kojom uvek stavljam. Ja ne znam iz kog razloga s ovim stavim highlighter. Jer lepo nekako najbolje uhvati. Ne. Krećemo. Ovo radi ovako. Ne, ovako.
Ti imaš to da uradiš? Znači, ovo za njega mnogo... Taman boja, ko puder da mu stavljam. Ko puder da mu stavljam? Šta mi stavljaš sam? Bronzer. To je ono ovde što se stavi da ispadne da imaš ove obraščiće. Ajde, opet to radi braščiće. To je za ljude kao ja koji nemaju obraz. Ne lupaj, Nađa. Vidiš kako Anđela ne mora to ni da stavi, ona već ima. A jo? Ti isto imaš obraz, ja nemam obraz. Što je da imaš te rupe tu kao? Kao će i na Đuli. Da sad kad će izađem za drugarije. Jo, hoćeš da snimamo reakciju tvoje drugarije? Ne, ne. Sad i ne znam, ne vidi, izađem, ali... Žuri, ne smij se. Nemoj da se smiješ. Zamisli. Smijeće se. Pa. Sad će ja da stavim lepotu. Ja bi da mu stavljam to. Aj ti jednu usnu, ja drugu. Molim te. To je za usta. To je za usta, jeste. Češ ja gurni. Hajde, sve. Jeste. Malo ćemo da mu proširimo usta. Kako je to pogledio? Umazala si mu zub. Da. Da te vidi, pogledaj me. Čekaj, moram malo i gornju osnovu. Ne, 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 nemoj da mu proširavaš. Ajde, radi ovako. Ajde, ovako. Tako. Nađa, morite da mu malo povećam i gornju osnovu. Nemoj, morite. Nemoj, baš moja lepa. Ovako, mnogo moja mala. Nema veze, baš je lepa. Sada ćemo da okrenemo ovaj... A što završili ste? Da, da. A gde su me 57? Evo, stara. Sada ćemo da okrenemo kameru da sam pogleda. Si spreman? Da. Stvarno si spreman? Onako. Onako? Jedan. Dva. Tri. Nema ništa. Ja. Da se približim se, čekaj. Zar nisi prelep? Vidite vi, taj eyeliner. Ovdje je super, a ovdje je veliko sve. Ovdje je malo kritično, jel? Pa da. A što je ovdje tako... Čudno je. Šta? Gledaj ovo ako lepše. Pa zato što ti Nađa pogrešno na crta. A vidi usta kako su ti lepa i kako ovdje siješ. I kako njega to već stoji. I ti se sviđa? Ne. Ne! Kako si čudan, Bože! Ne, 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 ne. A vidiš da gleda kako sije? Može, moj Bože. I to bi bilo to za ovaj video, nadamo se da vam se svideo, ako jeste obavezno ga lajkujte, komentarišite i naravno prijavite se na naš kanal, ako imate još neke ideje za video pišite u komentarima, vidimo se, ćao! Ovo nije žena. Kako ću da skinem sad?